Здраво, девочице. Како се зовеш? Дина. Где живиш ти? Ту. Ту? Живиш у селу? А идеш у школу, не идеш јаш? Ишла сам у завалуште, па сад ќе идем у први раз. А где ќе да идеш у први раз? У Крупац. У Крупац? Свети сам. А где ти живе мама и тата? Ту. Ту? А ти живиш у селу или живиш у Пироту? У Пироту. У Пироту живиш. Колико имаш година? Шест. Еси дошла купиш нешто? Да. Ајде. Да те видим како купуеш. Хлеб.